Posle drugog vezanog poraza u prvenstvu, košarkaški klub Pirot već sutra igra novu utakmicu. Gostuje u Beogradu gde se sastaje s ekipom Žarkova. Trenutni plasman domaćina na dnu tabele ne sme nikoga da prevari. Mi smo ove nedelje imali baš težak zadatak posle dva teška poraza, da se oporavimo od toga i da se spremimo za neugodnu ekipu Žarkova. Oni su sa punim rosterom, da kažem, nekih 10 igrača po 20 minuta čak igraju u proseku, da ih drže ritam, najmlađa ekipa u ligi, imaju jednu pobedu samo, međutim, pobedili Slogu zadnji put kad su bili domaćini, podigli nivo igre iz kola u kola, igraju sve bolje i bolje. Znači, bit će to sigurno neugodna utakmica, sa dosta jakih duela, igraju dosta čvrsto i dosta minuta su u presingu zbog velikih broja igrača, tako da smo mi ove nedelje vežbali napade na taj presing, napade na njihove odbrane, njihove razne odbrane, tako da smo potpuno spremni da idemo u Beograd i da pobedimo. Pobeda na strani bila bi dragocena. Nama treba neki brejk na strani, kao što smo rekli, već nekoliko utakmica smo na posled dva, da smo malo iskusniji bili, da smo malo bili pametni u odlučnim trenucijama, vi bi sad bili u vrhu tabele. Međutim, svi znamo, nije ova prva godina ovog ranga takmičenja, svi znamo šta znači pobeda u gostima, tako da mislim da je vreme za prvi brejk na gostućem terenu. I pored blažih povreda Mitića i Đurđevića, ekipa će biti kompletna. Susret u Beogradu, Žarkov, Pirot igra se sutra od 17 sati.